Dakle, se zahvalimo članovima Skupštine koji su dali predlog za novog predsednika Radničkog, da se zahvalimo ostalim članovima Skupštine na ukazanom poverenju. Moram da priznam da je to ogromno poverenje koje su mi ukazali i da je ogromna obaveza, ogroman izazov za mene, ali isto tako osjećam stvarno izuzetnu čast da budem na čelu jednog ovakvog velikog kluba, kluba sa tradicijom, kluba, kao što sam i ranije rekao, koji je Pirotski Brend. Ono što ja mogu da vam kažem da će ova Skupština zasedati vrlo brzo, narednih nekoliko dana, kada budem iznao pred njih predlog novog tima za upravu Fudbalskog kluba Radničkog, tima koji će svakako preuzeti odgovornost u svakom svom segmentu, da svi zajedno pomognemo i da održimo ovaj klub, da ovaj klub stvarno nastavi da bude Pirotski Brend i da ima sjajni rezultat. Također bih želeo da se zahvalim i mom prethodniku, gospodinu Zoranu Nikoliću, koji je stvarno uložio puno u ovaj klub, puno vremena, puno svog znanja. Mislim da je postigao odlične rezultate, trudit ćemo se da tako nastavimo i da sve što budemo mogli i tim koji će biti u upravu, ja ću biti u prvi među jednakima, da unapredimo rad kluba i organizacijama, na kraju krajeva očekujem da to da rezultat. To je obaveza i prema nekoj porodičnoj tradiciji. Moj pokojni otac je bio fudbaler Radničkog, svi u gradu znaju za tu generaciju koja jeste uvela Radnički u taj neki viši rang. Ja se nadam da će opravdati poverenje i tu neku porodičnu obavezu. Moja deca se takođe bave fudbalom. Svi smo tu na kraju krajeva zbog dece i treba da ovaj klub sva deca koja rade i koja trenira u tom klubu treba da im bude ponos kao što je to bilo u Pirotskoj ligi deca. Gledao sam ugovore, uglavnom svi igrači imaju ugovore do kraja godine. Sa trenerom Delovinom Čalorom planiram da se vidim već koliko sutra. Ako je ovde, a mislim da nije, čućemo se telefonom, zakazat ćemo sastanak da vidimo kakvi su njegovi planovi i da vidimo okusnice ekipe. Koliko sam ja dobio informacije, okusnice ekipe je tu, samo treba raditi sa njom i vidjet ćemo u narednom periodu da se što bolje spremimo. Već za nekih desetak dana, ja mislim da počinju pripreme. Uradit ćemo sve što možemo, da spremimo ekipu i da počnemo sezonu na aktivu.